Metak, nosorog. Stravičan strah u očima, pištolj uperen direktno u mene. Poletio je na njega i spalio je taj prvi metak, vratio ga je taj prvi metak. Oni su bili bosovi. Na naslovnoj strani njegova slika napisanom Ljuba Magaš Svajte Al Capone. Početak je 70-ih. Trg u Napolju, koji je svojstven po jednoj stvari, privukao je mladiće koji su stigli iz Beograda. Radilo se u Napolju, pjaca di banke, 7-8 banke u krugu, recimo veličine kao manja jedna Slavija. U nizu su im bile tri jače banke, to su ova nacionalna banka, to je Popolo di Italije banka, jedna je Agricola banka, to se sećam da je tako, da je bilo u vezi zemljoradnje, i još jedna banka. Ljuba i njegova ekipa, uglavnom to su bili momci koji su mogli da urade šta su hteli, baš što se te drskosti tiče i hrabrosti. Jer ipak svaka ta banka unutra ima čuvara koji ima pištolj. Plaćili se u skupo dela. Unju skupo dela, tašne, čini sve ono koje je savršeno. Odmeravaju gde je prilike ko vlada kasom, ko vlada ključnim od kase. A za takvu gotovo suludu akciju bila su neophodna izuzetno brza kola. Zbog toga su se Ljuba i ekipa obratili njihovom starom znancu, mehaničaru Novaku. Kad god im treba, mora da im se pripreme auti kad idu u akcije, a šta su sve radili, to je drugo. Nisam ulazio, nisam ušao nikad ni u dil, ali sam imao mnogo para od njih i svega. Tad su retki bili turbomotori i koji je god imao turbo, tu turbinu, ona je mogla da se pojača. Pojača se ubrizgavanje goriva, bruse se glave, bruse se sve to, dotera se sve u perfekciju. Tako se dobije 10, 20, 30 konja, ali to je dovoljno da on bude brži od svih. Ali to dobija snagu do života. U to vreme ne može mu niko ništa pustiti. Sa friziranim automobilom ekipa sada kreće u akciju. Plan je opljačkati tri banke na jednom trgu. Thank you.
Jedan je u kolima, jedan kad se uđe u banku ostaje na vratima, jedan ide na šalter ovaj koji komunicira, a drugi bez ikakvog zastajkivanja, upozorenja, preskače šaltere ako mogu da se preskoče. Nemaju vremena ni da trepnu, što kažu Italijani, ova serioza rapina. Jedan dan, u jednom momentu, u roku pod 10 minuta, da su opljačkali tri banke. Par miliona u to vreme. Tu nije bilo mrtvih, upucanih ili nešto. Koliko se sećam, to su bile, čak i u novinama je pisao da su super drske i odmah su znali da su Jugosloveni. Odmah. I bili su u pravu, jer je Magaš i njegova grupa mesecima pre čuvene pljačke u Napolju harala Italijom. U Italiji je Ljuba išto bio isto neprikosnoven što se tiče sveta podzemlja. Pričali su da je straj tepec za Italiju. Znao da se suprostavi i najžešćim ekipama italijanskim. Osvajao je teren, tržište. Samo nekoliko godina pre dolaska u Italiju, Ljubomir Magaš, zvani Ljuba Zemunac, u Beogradu je već imao izgrađeno ime na ulicama glavnog grada. Poznat po tučama, ali i prestupima koji su ga kao dečaka odveli u popravni dom. Izlaz iz sveta kriminala pokušao je da nađe u ringu, ali zbog svoje preke naravi, posle jednog sparinga, teško je ranjen. Thank you.
Posle jednog incidenta u Radničkom, to je ceo grad znao o tome, došlo do tuče između njega i Tadije, u kojoj je Ljuba bio uboden. Posle toga Ljuba otišao u bolnicu i tamo su mu izvadili bubreg. Posle samo mesec dana on je nastavio sa redovnim treninzima, kao da se ništa nije desilo. Jedan puta ja izlazio onaj Tempo novine i onaj Mate Pavlov se spremio za olimpijadu, za boksu, košarku. I on jednom izlazio novinama, Mate Pavlov pati, nema sparing partnera, svi se boje da ono ome. Ljubav me kaže, jeli bi tikar? Ko je tikar, ne smije kao niko i to kaže. Ali ja ću ti budem sparing partner. Ja kao, hajde. Ubi ko vola. Posle treninga odu u stadion Partizana, tamo ima restoran, košutnjaka i to, i posle dobi drugače. I dođe vreme za olimpijadu. I još jedan knockdown. I ovdje Paro samo pobio neko pance, ubedljivo smo i prva zlata medalja. Zlatna olimpijska medalja za Jugoslaviju, prva... Ali on napiše vas. Pola moje medalje učestvuje Ljubomir Magaš, Rani Ljubozemovac. I posle toga, odjednom, u pojavili ste prilika, otišao u Italiju. A otišao je prvi put van zemlje, ali to je bila neka vrsta bekstva od poternice i od neke krivične kazne, pošto su bili optuženi da su silovali neku devojku. Oni su tvrdili da je to nameštaljka. Ja nisam uspeo da ustanovim šta je prava istina, ali u svakom slučaju to je bio razlog zbog čega su oni pobegli u Italiju. Kada neko ima problem sa zakonom, morao je da se suoči sa tim da će završiti u zatvoru. Jednostavno nije bilo vrdanja i onda su ti mladići jednostavno bežali preko da ne bi išli u zatvor, kako se to kaže, preko, odnosno inostranstvo. Jedini pravi način da se ode preko, išlo se preko granice ilegalno. A da bi se prešla granica, postojale su tri prepreke. Na samoj graničnoj liniji je patrola vojna. Vojska jednom viče stoji, puca ću i puca. Druga opasnost su bili meštani, odnosno seljaci tamo. To je maltene bilo kao lovci na glave. Oni su bili motivisani time što su isplaćivani za svakog begunca u drvima. I treći faktor je bila italijanska patrola, karabinjera. Tako da su to bile otprilike te tri stvari o kojima je moralo da se vodi baš računa. Krene se oko 10 uveče iz Beograda, tada je išao voz koji je išao Beograd, Zagreb, Ljubljana, Sežana, Trst. Negde u prepodnevnim satima je taj voz bio na teritoriji Sežane. Voz usporava, pa je onda se iskakalo i odmah se išlo levo od pruge. Dolazi se otprilike u taj pogranični deo. U bekstvu od zakona Ljubomir Magaš nije krenuo sam. Onaj ko je bio malo pametniji, nađu to takozvanog dupljaka. On ne zna šta se dešava. Nađu nekog čoveka koji nema nikakva iskustva, koji do tada nije prelazio granicu, ne zna koje su sve prepreke, ne zna šta može da ga očekuje. I on je jednostavno upućen na toga koji ga vodi i on mu veruje sve i ide sa njim do kraja. Kad prođe patrola, onda se iza patrole, na toj stazi, koji su oni napustili da ne bi u povratku te provalili, sipao se biber na tu stazu, zato što oni uvode treniranog psa koji može da locira nekog ko je u blizini. I dešavalo se da oni naiđu na taj biber i pas njuši trag i onda se ono sposobi. Dok se išlo kroz ovaj civilni deo, tu je bilo opasnost od ljudi koji su tu stanovnici. To je bila
daleko veća opasnost od vojske. Vojska je bila predvidljiva. Imali su čak i pse koji su njima alarmirali i oni su bili na sve spremni. Seljaci su znali da ponesu dobre motke i kad čim uhvate, bez pitanja prvo biju pa onda hvataju. Tupljak je mamac koji nije znao tehniku prelaska, verovao je onome koga vodi. Ostave ga, izbrišu njega, uhvate seljaci. Dođe policija i taj ide dalje. Ti posle toga si malte ne spašen, ukoliko nije u blizini ova talijanska patrola. Da bi izbegli brojne patrole karabinjera, Magaš i njegov drugar odlučuju se za novu varijantu. Postojala je jedna stara kanalizacija i sad ljudi koji su znali za tu kanalizaciju, to je bilo jedno od velikih, skoro 90% sigurnih varijanti da ćeš da prođeš. Sačekaju vreme, uđu u tunel. Prošao, izašao na drugu stranu i on je normalan civil koji odlazi negdje. Znam da je bilo par naših Jugoslovena u Italiji koji su ih dočekivali i pomagali da oni mogu da se snađu. On je došao na moj poziv tamo jer on... On je pobegao iz Beograda. Emigranti raznih vrsta, politički azilanti i tako dalje. Milano je bio centar gde su se naši smeštali. Ja nismo otišli, mi ne bi izlazili zatvor. I onda da bi to mi eskivirali, ajmo mi bolje preko. Onda su naši tamo tražili ilegalne poslove, papire, dozvole, boravak, rad i tako dalje. Ali pošto su uglavnom bili mladi i neškolovani ljudi, oni su se posvetili onim, da se bave onim što im je najpre palo na pamet, to su bile krađe, tuče, razbojništva, reketiranja, ucene, iznude. Bavili su se sitnim krađama, džeparenjem, šanom, malo još biljnim delima, da se uzime velike pare. Znači se koliko ste oparali? Oni su se izdržavali tako od sitnih pljački, sitnih džeparenja. Među gomilom navijača zagledanih u fudbalski meč nalazi se čovek koga rezultat na terenu i ne zanima baš mnogo. Je bio jedan od talentovanih džeparoša. Bio taličan da donese novac za njihove potrebe. Otišao je za jedno poluvreme, doneo 100.000 maraka. Istovremeno na drugoj lokaciji ekipa sa sličnim namerama ulazi u voz. Uđu u vozove, idu na te duge relacije. Kad spavaju, ko spava tamo po spavaćim onim vagonima, tamo su dolazili. Oni znali da opljačkaju pola voza od Leća do Milana to ili do Breše, to je za čas bilo, to nije bilo za njih veliki problem. I onda izađu sa punim džepovima. Za ovog mladića koji upravo šeta jednim italijanskim trgom, niko ne bi pomislio kakav, pod znacima navoda, talenat krije u sebi. Džokara je bio jedan dečko
vrlo, vrlo ovaj, intrigantan. Momak za kim su sve devojke okretale glavu i koji imaju najljepše devojke u gradu, a on imao ruku, a bio je jedan od najboljih džepa. Svako svoj posao je radio. S tim što je Ljuba uvek imao tu neku devizu, nikad nemoj da si mangupa da džepariš starca nekog ili neku babu. Od sitnih krađa, Magaš i njegova grupa prelaze na sve ozbiljnije poslove. Oni odu u Milano i opljačkaju celu fabriku. Kompletnu fabriku odela su jednom opljačkali. Znači, došli su sa tri ona kamiona, sa prikolicom, nemačka firma, znači, ne, ovi su Italijani onako iznosili ta odela, izvozili za Italiju, samo su Nemci davali, mislim da su davali štof, odgovara njima. I oni su kompletnu fabriku koja je u Italiji bila izmeštena, mislim da je to bila Bosova ili nečija, opljačkali i tako da je srpsko podzemlje bilo prenatrpano kvalitetnom robom i primetili ste zapravo da naše podzemlje uvijek bilo elegantno obučeno. Sve veće krađe donosile su i više novca, što je omogućavalo složenije poslove. Smejem se, znaš zašto se smejem, što tvoje emisije, znaš, i sve to je nabijeno akcijom, razumeš, svaki sekund neke granate, bombe, pljačke padaju, izlozi, banke, ovo, ono, ovo. I normalno tvoja emisija je takve prirode, ja to kapiram, razumeš, ali moraš isto znati da ovi ljudi i ovaj čovjek o kome praviš ovo, emisiju, ovaj film ili šta već, i njegovi prijatelji nisu baš bili samo fizički intelektualci, razumeš kako je. On je bio čovjek koji je 24 časa bio raspoložen za neke humore, za neke fazone. Kada su u jednoj kafani žonglirali loptu, prebacivali loptu jedan drugome od stola do stola. Onda im je prišao neki čovjek i pitao, jeste vi neki ozbiljni fudbaleri? I oni su rekli, da, da, mi smo Stella Rossa di Belgrado. Imamo neke probleme sa papirima, pa moramo neko vreme da budemo ovde. Onda ga je taj pitao, da li biste vi odigrali jednu prijateljsku utakmicu sa nama? I su rekao, kako da ne? Pa su imali frku oko toga da nađu crno-bele dresove, pa da nađu opremu. Jedva su skupili tim. Pred samu utakmicu, ovi se Italijani zagrevaju, a ovi naši stoje tamo, očekuju da izađu na teren. Pita ih njihov trener, kaže, pa zar se vi ne zagrevate? Ne, ne, kaže, mi smo profesionalci. Izgubili su se nekim ogromnim rezultatom. Otkrili su da su se šalili i da publika se smejala. I onda su ih ovi odveli na večeru, posle je to bilo druženje i tako. Znali su da žive i da uživaju, ali sam način njihovog života i ljudi koji su ih okruživali često su dovodili do opasnih situacija. I činjenica je da je Ljuba imao neprijatelje sa kojima se često sukobljavao.
Jedan od njih je bio izvesni Kole iz Beograda, koji mu navodno nikad nije oprostio neke uvrede i sukob koji su imali nekoliko dana pre toga. Ušao u bar, a Ljuba je bio u jednom čošku. I on je normalno ustao, nešto je rekao, razumeš? To je ovaj mu sprašio dva metka u telo, s time što se pištolj zaglavio. On ga je ranio zato što su se sporačkali oko nekih para. Zbog gluposti, samo dve, tri reči, ti ovo, ti ono. Pre toga su oni imali jedan konflikt gde Kole se sklonio i ovde nije teo se skloni, bilo je tup i gotovo. Da li je pokušao da ga reketira ili ne, to je ostala zauvek definitivna misterija. Kod njih je krivično delo kad te neko rani na javnom mestu, recimo u kafani, koga verovatno drugi znaju, ako neko od vrata do tvog stola dođe, a nikoga ne zaustavi, on te izrešeta i ti posle pojma nemaš ko je taj, onda si ti krije. Ti kriješ ubicu. Njegov je bio delikt što je imao pasoš koji nije, koji kad je proveren identitet u Jugoslaviji, u Beogradu, nije to taj. Ljuba je došao ranjen u zatvor. Ranjenog Ljubu Zemunca dovode u milanski zatvor San Vitore, gde je već bio veliki broj Srba, Hrvata, Bosanaca i Crnogoraca, jednom rečju Jugoslovena, koji su bili veoma složni i opasni. To je jedan ogroman zatvor, kad bi pogledali kao jedna morska zvezda, u sredini je centar, jedna kupola, u stvari i deo crkve, i tu se ulazi kad su ti obredi, a svi ostali su to oni zovu rađevi. U to vreme su Jugosloveni bili ono number one. To se ne pogrešilo, zna, ne treba telefoni, ne treba oni, zna se došao Jugosloveni, zna se došao iz Beograda, zna se došao taj. Srećem Ljubu u zatvoru San Vitore u Milanu. Normalno da me je prepoznao, ali oni u sobi sa recimo par Zemunaca, pravi Zemunaca, normalno da budeš s ljudima koji prvo si siguran u njih, razumeš i koliko oni tebe čuvaju, toliko i ti njih. Već je bilo počelo neko previranje u Rebibi, to je zatvor u Rimu. Bila je neka pobuna, neka paljevina na jednom delu te Rebibije. I u momentu jednog razgovora sa Ljubom, ja sam mu rekao, jel ima dobra ekipa da napravimo ovde džumbus, da pobegnemo, malo je verovatno, jer sa jedne strane zid koji je opasava ceo zatvor, veliki zid je 7-8 metra. Magaši zatvorenici nisu znali da čovek koji me predlaže pobunu krije nešto što će im omogućiti da je izvedu. Ja sam došao iz jedne specifične situacije. Nisam došao ni na suđenje, ni sa suđenja, ni ovo, nego sam bio u bekstvu iz jedne druge situacije. Mi smo u jednom momentu telefonom, ono iz Kopra, ovaj deo naš, razgovarao sa mnom u strezi. Rekao sam mu da mi obavezno dve bonce platne na pola preseče i da ubaci u karton od kutije. I ja sam dobio stvarno taj paket. Kad sam bio na putu između Streze i Milana, desilo se da nosio sam kutiju. I u momentu kad sam bio na ulici uhapšen, sa tom kutijom u Milanu sam uhapšen.
tom kutijom sam doveden u kancelariju kod Santa Marije tog direktora. To je njima neopaženo i kutiju sam uneo u ćeliju. Ta imaš, imam bonceke. Mi nismo nepoverljivi ljudi jedan prema, ali ako sam ja inicirao razgovor i rekao da imam rešenje za katance, to onda nije bilo uopšte pitanje da li, ako sam rekao da imam, ja imam. I u jednom momentu, pošto smo imali te bonceke i da može da uradimo šta hoćemo, a nama je bio cilj da izađemo u javnosti, da se bunimo, da je vrućina u zatvoru, da... Bilo je tu raznih zahteva. Pre svega su tražili da ih odvoje od crvenih brigada, to je, da podsjetimo, terorističko-komunistička organizacija koja je 70-ih formirana u Italiji. Imali su razne zahteve, žalili su se na vrućinu, recimo, u zatvoru, uglavnom na te uslove. U principu njima je bilo potrebno vreme da bi mogli da se organizuju i da podignu tu pobunu. I onda mi možda da iskoristimo nešto ili u tom našem buntovnom. Ma daj mi da se popremo okrenom da napravimo frku. Tamo straža ne može da dođe, da reaguje, ako mu ti staneš na put, onaj koji prolazi pored ćelija. I tako jedno 10 ljudi stane, šta će jedan da dođe da gura? Ne može da prođe. Se ide do petog sprata i imate jedne centralne stepenice koje idu do petog, a odatle može da se popne gore. Na vrhu plafona je bilo jedan veliki kapak koji je bio zaključen na dve strane sa katancima. Sa dva katanca je bio zaključen od dole prema nama. I normalno, gore je krov od zatvora, to je tavanski prostor i ogroman krov, 150 metara je dugačak taj deo tog rađa, taj kao krak zvezde. Mi smo otvorili i spustili smo to i normalno jedan drugog izvukli gore i izašli na tavan. Na tavanu našli i merdevine i gredu i sve spustili i ljudi su se popili, mi smo to sve vratili. Mi smo svi gore, Srbi, izašli. Krcata ulica, nema više saobraćaja. Njihovo ono obezbeđenje, to je sve se zelenio od onih njihovih autobusa i marica koji su doveli vojsku i ove policajce. Normalno da su dole blokirali da ne može. Problem je bio što policija ne mogla da se popne do nas, da nas skine. Mi to gledamo na novinama, pošto su nam novine, kao i hrana i voda, sve nam je stizalo gore. Gore prži, to je, nema ni hladovine, ni klima uređaja, ni zida, ni drveta, nema šta da te, ili da se sprži sunce. Bili smo miljenici italijanskih novina, to mogu da garantujem. Pobuna je strašno odjeknula. Posle četiri za njih duga dana na krovu zatvora po toj vrućini, rešili su da se povuku. To sadilo. Ne bih ga hoće četiri dana da sedi, ne menja se situacija. Preko novina bilo da nećemo da budemo i kažnjeni i to je tako bilo. I stavljali su nam one bukagije i on te vodi zaključan za njegov pojas. Niko nije rekao ti si kriv, ti si kriv. I nismo osuđeni ni jedan, ni drugi, ni treći, ni peti, deseti, niko. Samo smo dobili takav tretman da su nas rasturili. Mnogi su otišli u Leće, mnogi su otišli u Rebibiju, to je taj zatvor u Rimu, ogroman zatvor. Neki su otišli u onaj Regina Čela, to je isto veliki zatvor. Razumeš, uglavnom su rastureni svih 40, 50, 60 ljudi koliko je bilo. I on je otišao na to ostrvo, Išija zove to ostrvo. To je nehumano,
životni uslovi, malo ostrvo u moru, koliko je duva sa svih strana. Kasnije sam saznao da je zavladao tim ostrvom, da su svi, kaže, capo di tutti, kao šef svima je bio tamo i svi su ga slušali. Posle nekoliko meseci, Magaš je pušten iz zatvora. Ubrzo se vratio starom načinu života. Međutim, jedan događaj nateraće ga da podhitno napusti Italiju. U Italiji je bilo mnogo ljudi sa beogradske kaldrme, kako se to kaže, sretali su se tamo i tako su se sreli i Arkan i Ljuba Zemunac. Arkan i Ljuba bili su zajedno, dobri su tad bilo, sve to dobro. Oni su imali tip, odnosno dojavu da se u jednom restoranu tamo nešto dešava, bila je to trgovina drogom i oni su znali da se u tom restoranu trguje drogom, odnosno da daje se novac i dobija se droga. Desilo se da se saznalo da dolaze ti dileri u jedan kafić. Pa je Arkan rekao da se mijenja droga lova u jednom talijanskom restoranu. Odu njih dvojica i sjeli, nekog su čekali. Međutim, stvari su se zakomplikovale. Došlo je do iznenadne pucnjave, pa su se Arkan i Ljuba Zemunac dali u beg. U beg i svako kreće na svoju stranu. I bježao je noću. Noću je bježao, danju je spavao po šumama. Sam, to je bio najteži deo njegovog života. To sam saznao za to bekstvo iz Italije, za Nemačku. Kad sam došao iz Amerike i našli smo se ja i on u Frankfurtu, odnosno on je našao mene. On je bio svuda jak gde je došao. Mislim, jak. Bio je takav kakav je, ali su se svi bojali njega i njegovih reakcija na nešto. I on je namerno negde izazivao, ali svi su znali da je to Ljuba Zemunac. Tako da je Ljuba već tada bio označen kao jedan opasan lik koji se nalazi u Nemačkoj. Oni su se krajem 70. godina profilisali kao veoma ozbiljna kriminalna grupa. Oni koji bi im se suprotstavili ili pokušali da ih prevare, kažnjavani su surovo. U to vreme video rekorderi koji su se tek pojavili bili su pravo bogatstvo. To su oni to pokrali. Koštili su oko 1500 maraka. E sad zamislite da imate pun kombi video rekordera. Imao je neki pazarac, znao se s Ljubom i sa ovim momcima. I uzeo je, kažu, kombi video aparata. A nije platio, nego rekao da prodam, pa ću da nije pare. Taj posao bi izuzetno unosan i sve bi bilo u redu da čovek koji je obećao novac nije na kraju pobegao sa robom. Prodao robu, nije vratio pare, nije platio pare. Ljuba i njegovi momci pronašli ga. I ubili ga od batina vezano. I pozovi Vupetal, to mu je bilo mesto, njegovi ljudi. To vam ga tu i tu, posetite ga. Prebijena živ bio.
Takvi potezi Ljubine ekipe nisu ostali neprimećeni. Nemačka policija se zainteresovala za Magaša i grupu okupljenu oko njega, pa je ubrzo formirano specijalno odeljenje predvođeno inspektorima Lederom i Rolfom, specijalizovano za borbu protiv jugomafije. Jednog dana smo se našli na doručku i dok smo čekali doručak, uzeli smo novine restoranske i pogledali. Na naslovnoj strani njegova slika u gardu bokserskom sa goticom napisanom Ljuba Magaš Cvajte Al Capone. Osim inspektora, Magašu je još jedna činjenica predstavljala opasnost. Nove generacije kriminalaca iz Jugoslavije koje su želele da preotmu deo kolača koji su do tada čvrsto držali njegovi ljudi. Dosije.